1200 i toliko. A ova soba šta je to? Oni, ovo nije soba, oni, to je pomoćna. Oni rekli da je to pomoćna. Vidite sad i to, dobro ste me setili. Ovo je pomoćna, kaže. Uzela ona lepe pare, taj Darko radi u opštini. Svi imaju ovde, radi u policiji, neko, sad će da vam kažem. To je sve laž i prevara. Oni može da kaže crevo, da smo mi oborili kuću. Izvolite, jer ovo je pomoćna, uđite unutra, uđite. Vidite, to kupatelj. Eto, to je pomoćna. Oni rekli da je to pomoćna. I mi to sve radimo, mi to obaramo, mi to sve radimo. Ovo je nemoguće od njih. Vidite dvorište kako je. Je li ovo dvorište? Je li ovo je dvorište? Ovo je užas. Dimitrinka Mišić imala je poznanstvo svuda. Aleksandar, šta i šta nam stavio sa silom kuću? Kuća pada u katastar. U katastar su rekli za dve godine će pada kuća. Na gore su imali lonci, tepcije. Idem da pitam komšije. Ne, tamo nemoj sa njih, mi tamo sa njih ne pričamo. Ovde mi sa njih ne pričamo. Ne, ja ću da pitam šta im smeta kod vas. Sa njih mi ne pričamo. Ti, ovo, idite.